Zahvaljujem, predsedavajuća. Želeo bih par reči da kažem koji se tiču izgradnje stanova za pripadnike službe bezbednosti. Taj zakon, moram da budem iskren, podržavam, jer smatram da bi bilo mnogo korisno da se više takvih zakona primenjuje. Međutim, taj zakon je svakako mnogo bolji nego ono što smo imali, onaj sistem brzih prstiju, gde su se pripadnici službi bezbednosti prijavljivali putem brzih prstiju, pa je to ispao na kraju cirkus da nam se ceo svet smeje. Međutim, što je mnogo interesantnije, mene zanima jedna druga stvar. Da li se planira da se u nekom narednom periodu isto tako grade stanovi za neke druge službe, pre svega za pripadnike sektora zdravstva, sektora prosvete, jer svi mi znamo da se danas dešava egzodus, pre svega zaposlenih u zdravstvu, da ti ljudi odlaze u inostranstvo ili odlaze u privatni sektor. I nemojte da bilo ko kaže da to nije tačno. Svako ko ode danas u bilo koji dom zdravlja ili bolnicu može da vidi da lekara i medicinskih sestara nema dovoljno. Pa sam hteo da vidim da li se to planira, i to je moj predlog, da se razmisli o tome da se u narednom periodu planira izgradnja stanova za te deficitarne kadrove. Ono što je gospodin Vučević rekao pre neki dan, da 200.000 ljudi iz inostranstva čeka dozvolu da dođe da radi u Srbiju, je nešto što ja ne mogu da osporim, jer ja kao član Svetske federacije sindikata, član predsedništva najveće svetske i najstarije sindikalne organizacije, svakako ne mogu da osporavam dolazak tih radnika, ali sam siguran da ti ljudi ne mogu da zamene naše stručne kadrove, pre svega zdravstvu i prosveti. Ono što bih još želeo da iskoristim, da kažem i da postavim pitanje nekim ministrima, je zašto ja kao narodni poslanik ne dobijam odgovore od raznih ministarstava kojima sam uputio pitanja. Do sada nekih desetak, dobio sam jedno u kome u tom odgovoru ništa ne piše, ali mi je posebno interesantno jedno pitanje koje sam postavio gospodinu Dačiću i gospođi Maji Perović, a tiče se toga, i probaću da ga citiram, da li je izvesni Milan Zlatković, zvani Štroka iz Knjaževca, osuđivan za dela iz privrednog kriminala. Radi se o čoveku koji je 2003. godine hapšen u akciji Sablja zbog krađe automobila i preprodaje tih automobila i rezervnih delova. Taj čovek je prošle godine kolima pokušao da zgazi predsednika sindikata Sloga u Falkistu Uroša Savića, zašto postoje snimci, i za njega u ovom trenutku tužilaštvo traži kaznu zatvora zbog svih krivičnih dela. Ono što mene interesuje to kako je taj Zlatković Štroka mogao da zakupi deo kompanije Falkist i da postane poslodavac pod krajnje sumnjivim okolnostima i da zaposli skoro 200 radnika, pritom kršeći zakon. Ono što je interesantno, ja neću da kažem da je taj čovek član Srpske napredne stranke, jer to ne znam, ali da se u svojim mailovima poziva na Milana Đokića, predsednika opštine Knjaževac, je nešto što je za mene, da kažem, fascinantno, jer čovek iz kriminogenog miljeja ne samo što, da kažem, maltretira, šikanira i mobinguje radnike, nego me interesuje, znači, da li je on osuđivan za privredni kriminal i na koji način takvo lice može da bude rukovodioc i vlasnik fabrike. Što se toga tiče i za Sinišu Malog, gospodina Sinišu Malog, bih imao jedno pitanje, da poreska uprava, koja je pod njegovom ingerencijom, da kažem, proveri poslovanje Milana Zlatkovića, zvanog Štroka, jer je on lično meni rekao da nije platio porez državi Srbije u iznosu od 245.000 evra. Tako da, gospodine Mali, poslaćemo vam dopis ovih dana, pa molim vas, proverite poslovanje kompanije Leda, MM iz Knjaževca i svih firme koje su vezane sa njim. A isto tako, gospodine Mali, pošto ste rekli da je prosečna plata u Srbiji 100.000 dinara, ja to pozdravljam, ali to meni deluje, znate, ono kao neko jede kupus, neko jede meso, svi u proseku jedemo sarmu. Pa sa te strane, recimo, gospodin Bajatović ili gospođa Tabaković jedu meso, i to u ogromnim količinama, ali zato radnici Falki, odnosno Leda, MM kod Štroke, jedu kupus u malim količinama, ali zato svi u proseku jedemo sarmu. Ali me interesuje zašto niste pomenuli medijalnu zaradu. Medijalna zarada je danas u Srbiji nešto malo iznad 70.000 dinara. Svi znamo da medijalna zarada je zarada koju prima više od 50%, odnosno 50% zaposlenih u Srbiji. Pa me interesuje kojom alhemijom biste vi mogli da objasnite
radnicima kod Zlatkovića Štroke, koji radi za 47.000 dinara, kako da dođu ne do prosečne republičke zarade, nego kako da dođu do medijalne republičke zarade od 70 i nešto hiljada dinara. I čisto mali savet, s obzirom da će uskoro krenuti pregovori oko povećanja minimalne zarade za narednu godinu, nemojte, molim vas, da gledate minimalnu potrošačku korpu. Minimalna potrošačka korpa kao kategorija ne postoji. To je prevaziđeno, to ne postoji nigde u svetu. Gledajte šta je plata za dostojanstven život. Plata za dostojanstven život je ono što građani Srbije i radnici Srbije moraju da imaju. Tako da bi vas zamolio da u narednom periodu vodite računa o toj kategoriji, a ne o minimalnoj potrošačkoj korpi, i nadam se, jer mi nećemo naravno kao sindikat učestvovati u tim pregovorima i nikada nismo ni učestvovali, ali vam skrećem pažnju i da kažem, mislim da bi minimalna zarada za narednu godinu, ako hoćemo da na neki način, da kažem, popravimo status tih zaposlenih, trebala, ne bi smela da bude ispod 500 evra. Hvala.